Bako, pogledaj tamo. Šta? Pogledaj tamo. Što se tako dereš? Dakle, spremite za mene bombonu sa ukusom kole. To je lako. Nije problem. Šta je to? A vidi, Bako, potrebna je Coca-Cola, mislim flaša kole. Čarobni nestanak kole. Čak i bez ruku mogu. A vidi šta radi. Ups. Ne. Izvinite. Kola je kriva za sve. Još jednom izvinite. Ok, vraćam se kuvanju. Trebaju mi bombone. Sipam puno bombona u flašu. A sad ću dodati tajni sastojak. Puno šećernog sirupa. Malo sam prosula, ali tako i treba. Sve ide po planu. Dakle, ostalo je još malo. Gotovo, završila sam. Ema, tegla se mogla razbiti. Ko to kaže? Od mene sve spremno. Ostalo je zatvoriti i promučkati. Šejk, šejk, šejk. Završila sam. Hej. Ovo nisam planirala. Pusti me, flaša. Juj. Ema, je li sve u redu? Da, sve je super. Stavit ću to u led da bi se steglo. Šta? Ok, i ja ću napraviti bombonu, ali po bakinom receptu. O, ideja. Stavit ću med u frižider da bi se zaledio. To će i biti bombona. Bako, gdje ćeš? Ups, zaboravila sam. Hajde, kuvaj ti. U redu, gledajte kako se to radi. Mala je tražila bombonu sa ukusom kole, znači treba što više kole. A sad mi trebaju žele bombone. Sipat ću ih u vrelu kolu. I dodat ću malo šljokica za našu princezu. A sad ću promešati ovu zlatnu tečnost. To se treba raditi veoma pažljivo. Treba mi svaka kap. To je to. Završila sam. Wow! Hej, to nije wow. Gledajte sad. Bako, pridržite vilicu. Sad će vam otpasti. Wow, kakva je to magija? Je li to dim? Moja bombona je potpuno smrznuta i spremna. Joj, setila sam se. Sad ću i ja doneti bombonu. I moja bombona je spremna, samo što je jako hladna. I ja sam završila, pogledajte. Prijatno, dušo. Wow, je li to sve za mene? O, medo, probat ću ga. Kako se rasteže? Baš ukusno. A šta je sljedeće? O, zlatna kola. Također ukusno. A sada ti. O, unutra su bombone. Probat ću. O, da. To je ludo ukusno. Pobeđuje sestrina bombona. Juhu, pobedila sam. Želim bobicu. Ne diraj, ni ti isto. Odlučila sam da želim vafle. Biće urađeno, gospođice. Ok, pokušat ću. Vafle, to sigurno znam. Stanite, ja sam prva. Napravit ću najbolje vafle za svoju nuku. Brašno, mlijeko, šećer, maslac i mešamo to sve. Jeste vidjeli kako mogu?
Bako, to je prošli vek. Sad se sve može uraditi uz pomoć tehnike. Šta? Ej, ja ću brže. Hajde, Bako, hajde. Navijem za tebe. Baš ste smešni. Okej, ubrzat ću se. Ali, kako to? A mogu ja brže? Hajde, Bako. Jel, baka se slomila? Jel sve u redu? Jeste. O, moje testo već spremno. Obične vafle? Ne, to nije za mene. Boje su najbolji prijatelji svakog kuvara. Uz njihovu pomoć napravit ću najlepše vafle. Vafle boje duge. Zapamtite to. Pa dajte, učinit ću sve bolje i lakše. Što bih čitala recepte kad postoje gotove suve mešavine u koje samo treba dodati mlijeko i promešati. Ostaje samo da se spremi. Ostalo je malo sačekati i gotovo. Savršeno. Probat ću malo da bih bila sigurna da je to ukusno. O da, fantastično. Ema, zapravo spremamo za malu Margot. I moja vafla je spremna. Baš je lepa. Sad treba staviti sve vafle na tanjir i dodati borovnicu. A dugo je nisam jela. Bako, je li to jedeš borovnicu do teta? Ne, sve ide u moje jelo. O, šta je ovo? O, javorov sirup. I njega ću dodati. Sve najslađe za moju nuku. I posljednji dodir je mirisna nana iz moje bašte. Kakav je to zvuk? Kako ukusno, ne mogu da stanem. A jao, ne brinite, još mi je ostalo testo. Evo, gledajte. Što? Nema više? Što da radim? A ja sam ti rekla. U redu, sad ću smisliti nešto. Da vidimo šta je u mom rancu. Bundeva? Ne. Popit? Mislila sam da sam ga izgubila. O, Hagi Vagi. Kako je zabavan. Ali ni to. O, našla sam. Ovo odgovara. Sad ću skuvati rezance. Šta si izmislila? Čekaj. To, sve spremno. To nije ništa gore od testa za vafle. Čak i malo ostalo za mene. Pa, valjda je sve spremno. Stavljam na tanjir. Odlično. Joj, kako smiješno. Joj, vi ste amateri. Moje vafla je već spremna. Ostaje da dodam završne detalje majstora. Dodat ću još i male slatke oblake. Tako je. I malo ovdje. Sad sipam šarene konfete. To je to. Ja sam najbolja. Završili smo. Prijetno. Odlično. Jako sam gladna. Prvo ovo. Baš ukusno. Želim još. A šta je ovdje? O, moja omiljena borovnica. Probat ću. Jo, to je ludo ukusno. Borovnice i vafle su najbolja kombinacija. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Okej, sad ću probati. Uj, odvratno. Dakle, bakine vafle su najbolje. Je li neko sumnjao? Najbolja sam. Branim se. Joj, pazi se. Hej, imamo izazov. Sada želim krofnu. Slatku krofnu. Spremna sam za kulinarsku bitku. Oreo i Nutella? Šta? Hoću ja, daj mi. Ukusno. A sada spremaj. Dodat ću malo Nutelle, u stvari malo više. I Oreo, sipam to sve u kesu. I počinjem da mrvim Oreo kolači. Joj, šta se tamo dešava? Ema, stani. Udri još. Eto, sad imam mrvice.
A sada mi treba... O, ruka, da, promešat ću sve rukom. Probat ću. Baš ukusno. Okej, nastavit ću da spremam svoje krofne. Najbolja sam u tome. Sva deca vole moje krofne. Samo pogledajte kako su lepe. I što je najvažnije, ukusne. Od uvek sam volela krofne sa šećerom u prahu. Šta još treba? A ništa, to je savršena kombinacija. Super, bako, ali moje jelo je bolje. Krofne su već spremne. A šta je kod šefa? Kod mene, kao i uvek, sve genijalno i ukusno. Savršena okrugla krofna. Sve krofne treba iseći na pola. A zatim treba uzeti slatki sirup od jagoda. Krofna nikako ne može biti bez punjenja. A sada treba spojiti dva dela. I to je to. Krofne sa punjenjem su spremne. I završni dodir. Uzet ću topljeni marshmallow i napravit ću glazuru od njega. I ne smem zaboraviti na konfete. To je najvažniji deo. Učite od mene dok vam pričam to sve. Fuj. Sve sam zapamtila, hvala. Ali ja ću svoje krofne ukrasiti nutelom. Sve je spremno. Prijetno. Odakle početi? O, uzet ću ovu. Wow, prelepo. Naravno da je prelepo. Dakle, sad ove krofne podsjećaju me na oči. I ove su ukusne. Hvala, dušo. Idemo dalje. Ovo izgleda nevjerovatno. Jao, i miris je divan. Pa to je Nutella. Obožavam je. Biram sestrine krofne. Da, ponovo sam pobedila. Čekajte. Juhu, pobeda. Spremite mi kajganu. Da, jedu mi se jaja. Ništa lakše. Šta? Pa dobro, pokušat ću. Bako, ne spavaj. Da, ja? Ne spavam. Sve sam čula. Uzimam dasku, papriku i majstorski je sečem nožem. Sad uzimam kružići paprike, sipam ulje u tiganj i razbijam lepo pileće jaje. Odlično! Shvatila sam. Sipam ulje. Puno ulja. Čekaj, šta to radiš? Nemoj toliko sipati. Sad mi treba jaja. Imam ovakva lepa. I razbijem ih u tiganj. Ljuska nije potrebna. O da, odlično mi ide. Ups, izvinite. Kajgana je najlakše jelo na svetu. Razbijem jaje. Odvajam belance od žumanceta. Kod mene će biti najbolja kajgana. Dalje uzimam špric i sakupljam belance. Sad ga sipam u tiganj. Zatim treba napuniti špric žumancetom i dodati ga ovdje. Gotovo. Šta? Gorimo? Joj, sad ću ugasiti, ne brinite. O ne, moja kajgana je izgorela. Ali imam ideju. Kečap uvijek pomaže. Ups. Sad je sve u kečapu. Dođi kod mene. Utešit ću te. Moje remek delo je skoro spremno. Ostalo je dodati nekoliko detalja. Prijetno. Joj, kakav je to užas. Ne, neću to da probam. Bolje da sklonim to što dalje. Ovo jelo je mnogo bolje. Probat ću ga. Uj, mrzim povrće. Ne sviđa mi se. Možda će ovo biti ukusno i izgleda slatko. Sad ću probati. Wow, to je baš lepo. To sam i htjela. Baš mi se sviđa.
A biram tajgano šefa. To, hvala Margo. Dobar dan. Gledajte šta piše. Ne možete proći sa životinjom. Jo, nisam znala šta da radim. U kutiju. Molim te, budi u kutiji, dušo. Uskoro ću se vratiti po tebe. Šta? O, ja imam mačku. Šta da radim? Neću je valjda ostaviti ovdje samu. O, znam. Sakriću je ovako ispod odeće. Jao, doktore, trudna sam. Pustite me da prođem. Moram da vas proverim. Kakav je to zvuk? Nećeš proći. Znam šta ti ispod odeće. Ne uzimajte mi mačku. Stanite. Šta to imate? Moram da proverim. Kornjača. Ne smete ući sa njom. Mora ostati u kutiji. Kakav neprijatan doktor? Šta? Ovo je moja omiljena buba švaba. Kako da te unesem? Znam. Reći ću da me boli glava. O, doktore, tako me boli glava. Pustite me. Naravno, prođite. Ćao, šta je to kod tebe? Vidi, došla sam sa svojim prijateljem. Evo ga, mislim donala sam buba švabu. Moja duša, hoćeš da je pomaziš? Ne. Zašto? Tako je slatka. Zdravo. Prođite, molim vas. Stanite, koga ste to doneli? Ne smete ulaziti sa životinjama. Dajte ga ovamo. A sad idite. O ne, moj puž. Neću te ostaviti ovdje. O, znam. Sedi i budi miran. Obući ću ogrtač i reći ću da sam kuvar. I kapu obavezno. Odlično. Stavit ću puža na dno. A gore tanir sa hranom. Super. Mislim da ću uspjeti da unesem svog puža. Super. Čekajte, šta to imate? Jao, fuj, odvratno, prođite brže. Uspjelo je. O, nešto ukusno. Dajte meni, molim vas. Izvolite. Fuj, odvratno, neću to jesti. A vidiš šta je unutra? To je moj ljubimac. Hoćeš da se poigraš sa njim? Oh, cool. Stanite. Ko je to? Ne smete ulaziti sa životinjama, jeste vidjeli? Dajte meni, a sad idite. Joj, kako si sladak. Daj da te pomazim. Ja imam ribice. Šta da radim? Želim da ih nosim sa sobom. Smislila sam nešto. Obući ću ogrtač i uzet ću ovu stvar. Moje slatke ribice, neću vas ostaviti. Tako doktor neće ništa posumnjati. Svaka mi čast. Zdravo, ja sam medicinska sestra. Pustite me da prođem. Da, naravno. Uspelo je. A mi ćemo se igrati s tobom. Zdravo, jel je vreme za procedure? Ma ne, vidiš šta imam? Tako je bolje, moja slatka divna ribica. Obožavam te. I tebe isto. Vidiš šta imam? Baš su lepe. Žedna sam. Jao, šta je to? Riba? Odakle je ovdje? To je mini akvarijum. O, kakva lepotica. Neverovatno je. Izgleda da sam se zaljubio. Jao, sad ću se utopiti od takve lepote. Ćao, moram da prođem. A ovo je za vas. Ozbiljno? U pomoć. Tako ste smešni, idem ja. Ja? A gdje ćete vi, stanite? U redu, prođi. Evo me. Što me tako
Kako gledate? To su moji hrčci. Moji kućni ljubimci. Sve jasno. Sad ćemo se igrati. Moje bebice, duše male. Tako vas volim. Zašto spavaš na radnom mestu? Moram da prođem. Glede ovdje, ne smeš ulaziti sa životinjama. Zdravo, mogu li već da prođem? Da. Pa ne. Ja neću dati svog pacova. Šta da radim? Da, smislila sam nešto. Treba mi rešetka. Sad ću je skinuti. Dođi ovamo, dušo. Sigurna sam da ćeš naći put. Odlično. A sad ću samo da prođem. Zdravo. Zdravo, šta imate kod sebe? Šta? Samo sir? Šta će vam? Ma, nije bitno. Volim da jedem sir. Hvala, doktore. Gde je rešetka ovdje? Evo je. Gde je moj sir? Taman će mi trebati. Što to rodi? Gde je moj mališan? Verovatno je već stigla. Naravno, već si tu. Nisam ni sumnjala, baš si pametna. Tako te volim. Stani! Zabranjeno je uvoditi životinje. Kako? To je moj ljubimac, doktore, molim vas. Ne, brzo ga stavljaj u kutiju. Jao, kakva šteta. Oprosti mi. Jao, kakav strašan gušter. Prođete. Jao, ja imam psa, šta da radim sa tobom? Dragi moji, neću te ostaviti. Pala mi je na pamet, odlična ideja. Ovo ću skinuti. Popravit ću kapu. Skinut ću delove sa štapa. I završni dodir, naočare. Da, to mi treba. Sad izgledam kao da sam slepa. Hej, ne smete proći sa psom. Jao, slepi ste, izvinite. Prođite. Jao, moja lopta pala je. Šta? Šta se dešava? Hej, stani, gde ćeš? Ništa ne razumem. Stani, stići ću te. Šta se ovdje dešava? Nije mi jasno. Umorila sam se, stani više. Uspelo je, stigla sam te. Baš si bezobrazna kuca. Čekaj, zar ti nisi slepa? Onda izlazi odavde sa svojim psom. Jao. Ćao svima, spremite mi tortu. Dobro, sve će biti spremno. Ideja. Nancy, daj mi popit. Vrati mi popit. Hvala. Vrati. Pa šta je to? Nutella, volim je. Nutella uvek radi. A ja sam dobila veliki popit unuke. Unutra ću sipati M&M's bombone. A sad ću izvaditi čokoladu i istopiti je. Da, tako je. Kako lepo čokolada curi po popitu. Pogledajte, dobit ću veliku čokoladu sa M&M's bombonama. Ali prvo treba sve zalediti uz pomoć spreja. Proveravam. Da, sve se stvrdnulo. Sad ću izvaditi čokoladne štapiće sa bombonama i staviti ih oko torte. Wow, ispalo je baš lepo. Svaka mi čast. Šefe, kako vam se sviđa moja torta, To je neki užas. Izgleda smešno. Sad ću vam pokazati kako spremiti zaista lepu tortu. Savršena torta je već spremna. Ostalo je samo ukrasiti. Sipat ću malo crvenog krema odozgo. I lopaticom ću napraviti lepe šarene torti. Tako je. Sad će mi trebati moj aparat sa različitim bombonama. Da, izgleda ekstra. Prvo ću uzeti zelenu boju. Stavljam na tortu zeleni Skittles. A zatim žuti. I
Nastavljam. O, da. Moja torta sad izgleda još lepše. A šta je kod Nancy? Njam. Šta? A? Potpuno sam zaboravila na tortu. Dobro, vreme da počnem. Sipat ću Nutellu na tortu. Tako je. O, izgleda divno. A sada vadim Maltize s bombone. Obožavam ih. O, da, prelepo. Poređat ću ih na tortu. Ovako. Želim da bombone budu ovdje, ovdje i ovdje. Da, super. Jo, nema više. Pa dobro, znači završila sam. Pošto su sve torte spremne, neka ih Kate proba. Juhu, imam 3 torte. Hoću da probam ovu šarenu. Baš je ukusna. A šta je ovdje? Oho, pa to su čokoladne trake sa M&M's bombonama. Obožavam ih. I torte ekstra. Ostalo je probati posljednju torticu. Jedva čekam. Wow, tako je čokoladna. Divno. Baš mi se dopalo. Odlučila sam da pobeđuje čokoladna torta. Šta? Stvarno? Da, pobjeda je moja. Presrećna sam. Ovaj put želim koktel. Pa to je lako. Sad ću početi. Uzet ću čašu i umočiti u fluff. A zatim u slatke šarene konfete. Da bi kraj čaše bio ne samo lep, već i ukusan. A sad ću spremiti sam koktel. Sipat ću punu čašu mleka. Tako je. A sad mi treba sirup od borovnice. Ukrasit ću kraj čaše sa njim. A zatim ću sipati što više sirupa u mleko da bi mleko dobilo plavu boju kao voda u okeanu. Šta još? Da, znam. Ovdje sigurno nedostaje šlaga. Sipat ću ga na koktel. To će biti baš slatko i ukusno. A sad ću ukrasiti sve malim marshmallowom. Uradit ću to profesionalno. Da, ispalo je baš onako kako sam htjela. Ostalo je politi sve sirupom od jagoda. A zatim ubaciti slamku. Mlečni koktel za Kate je spreman. To je kulinarsko remek delo. A šta je kod vas? Šefe, vaš koktel izgleda dosadno. Sad ću vam pokazati kako se pravi ukusan koktel. Treba mi malo mleka i kakao Nesquik. Šefe, pomozite mi. Naravno, nema problema. Zašto neće? A ne maltretirajte flašu. A Nancy, možda ćeš ti uspeti. O, hvala, unuko. A dakle, sipat ću mleku u čašu sa kakao prahom. A sada najzanimljivije. A razvaljat ću marshmallow oklagijom. A da, odlično mi ide. A sad ću makazama napraviti prelepe latice. Pogledajte kako slatko. U sredinu ću staviti slatki biser i to je to. Ostalo je samo zatvoriti cvetić. O, kako ukusno. Stavljam cvetić u čašu i može da se služi. Oho, da li ste već završili? Dobro, sad ću smisliti nešto. Stavit ću u činiju sve čokoladice koje imam. A zatim ću to sve istopiti uz pomoć vatre. Jao, kako jaka vatra. Da, tako je. Čokolade počela da se topi. Super. A sada sipam tečnu čokoladu u čašu. Odlično. Ali treba to nekako ukrasiti. Dodat ću poki štapići.
Da, baš lepo. Završila sam. Kate, probaj. Jedva čekam. Želim da počnem od ovog. Cvetić od manšmelova. Baš je lep. A šta je ovo? Izgleda ekstra. Wow, ukus je super. Svidalo mi se. A sad ću probati posljednji koktel. Šta? Štapić se slomio, a koktel se stvrdnuo? To neću probati. Dobro, onda pobeđuje šef. Konačno. Nisam ni sumnjao. Jede mi se pomfrit. Hoćete ga spremiti? Naravno. Treba mi krompir. Nož već imam. Sad ću ga iseći. Ha, to je tako zabavno. Krompiru, nećeš pobeći od mog noža. A prestani, Nancy. A daj mi taj nož. A ti uzmi kalup. Izgleda zanimljivo. Sad ću da probam. To stvarno radi. Sad ću skloniti višak. Ostali su mi slatki krompirići različitih oblika. Kate će se dopasti to, sigurna sam. Stavit ću sve u kipuće ulje da se isprži. Ostalo je samo sačekati. Jao, vruće ulje je baš opasno. Ostalo je samo sve izvaditi. Sve u redu. Dodat ću kečap i to je to. Svaka mi čast. Nancy, a da li si već sve spremila? A bravo. A ja moram narendati krompir. Sad ću dodati malo brašna i promešati sve rukama. Da, odlično mi ide. Sad ću dodati jedno jaje i ponovo ću sve promešati. Tako je, uspelo je. Napravila sam testo od krompira, a od njih dugačke trake. A njih ću spojiti ovako i napraviti kikicu. A nju ću staviti u ulje da se prži. Da, ja ću imati krompir najneobičnijeg oblika. Stavljam sve na tanjir, a zatim dodajem sosove. Kate će biti oduševljena, ne sumnjam. Šefe, a šta je kod vas? Ja ću uzeti krompir i odseći sve suvišno. Zatim uzimam 2 drvena štapića. Pogledajte kako sam smešan. U redu, moram biti ozbiljniji. Ja sam ipak šef. Gledajte, stavljam štapiće sa obe strane krompira, a zatim ga sečem, ali ne do kraja. Eto, sad imam harmoniku od krompira. Da, to je genijalno. Napravio sam muzički pomfrit. Ostalo ga je samo ispržiti. Sve je spremno. Da. Krompir je postao rumen i hrskav. Ostalo je dodati sos. Iscedit ću par kapi sirnog sosa, a zatim dodati kečap. Uz pomoć štapića ću napraviti lep uzorak na tanjiru. Pogledajte. Ostalo je dodati paprike i to je to. Wow, sve izgleda jako ukusno. Počet ću od ovog krompira. Krompirić ima različiti oblik. Cool. Ovaj čovečuljak je baš lep. A sad ću probati ovu harmoniku od krompira. Zanimljivo. Wow, pa to je prelepo. Super. A sad je vreme da probam posljednji pomfrit. Liči na kikicu. Jao, divno. Mnogo mi se sviđa. Ovaj pomfrit je sigurno pobedio. Ozbiljno? Jao, hvala draga. Dakle, da vidimo šta mi je u planu. Prvo ide šminka. Od čega da počnem? Tačno, treba mi puder. Da, treba maksimalno izbeliti moje lice. Hajde, otvaraj se. Jao. Svo lice mi u puderu. A malo ću otresti. Da,
Sada moja koža ima odličan ten. A sada uzimam četkicu. Ona mi je prljava. Ne odgovara. Onda šta da uzmem? Tačno. Imala sam negde drugu četkicu. Evo je. Samo što ona građevinska, ali nema veze. Sad ću da sredim to. Moja lutka ima svoju ležaljku. Potrebna mi je. Aha. Dakle, stavit ću četkicu na ležaljku. Tako je. A sad ću vam pokazati moje veštine frizera. Odseći ću sav višak. Da, treba napraviti malu četkicu. O da, savršeno. Umočit ću je u crvene senke. Tako je. A dalje nanosim senke na kapke. O, savršeno. Sviđa mi se. A još imam šablone u obliku slepih miševa. Napravit ću par na obrazu. Ne. To je već preterano. Dve ću da skinem, neka lete. Uleteli su mi kravu u nos. Pojavili su se na drugoj strani. To mi se već sviđa. A sad ću uzeti trepavice. Treba ih zalepiti. Ne, to je već previše. Trepavice treba da se zalepe na moje trepavice. Sad je savršeno. A dalje ću nacrtati strelice. Trebaju mi oštre strelice. Pažljivo. Tako je. Uspela sam. Wow, ekstra. A sada uzimam telefon. Hoću da se slikam. Kakav jak blic. Moje oči. Imam ideju. Vampirima su crvene oči. Znači i ja moram imati takve. Treba izdržati taj blic. Da, uspelo je. Sad su moje oči crvene. A zatim ću našminkati usne. Prvo ću napraviti crnu konturu. A posle dodati crveni karmin. Savršeno. Ali frizura je užasna. Potrebna mi je lepa, bujna kosa. Ispod mog prozora je sastanak. Devojka ima idealnu kosu. Baš takva mi je potrebna. Sad ću probati da je ukradem uz pomoć štapa za pecanje. Nadam se da se neće mnogo ljutiti. Jim, ti si tako lep. Što, gdje ti je kosa? Kakva noćna mora? Da, uspelo je. Sada imam sjajnu frizuru. Da probam. Kako vam se sviđa moja transformacija? Meni se jako sviđa. Počela sam da ličim na vampira. Jazz, hajde da se osvežimo porcijom sveže krvi. Šta? Da li je to naša sirena Judy? Pogledaj Tylera. Judy, izgledaš tako neobično. Šta? Počinje da se sviđa Tyleru? Oni nikad neće biti zajedno. Ja ću joj sve pokvariti. Ona ima flašu kole u svom rancu. Sad ću joj prosuti na Judy. Neka kola spere celu njenu šminku. Da, tako je. Jao, promašila sam. Pogodila sam odeću, ali tako je još bolje. Šta? Ne, moja odeća. Sva sam mokra. Idem kući. Moja omiljena košulja je uništena. Šta je dalje u planu? Taman treba da promenim garderobu. Pala mi je na pamet dobra ideja. Sad ću naći nešto odgovarajuće. Kako vam se sviđa ova kombinacija? Jeli? Ne, to nije ta tema. Možda vatrogasac, jeli?
Pa ne, to uopšte nije to, slažem se. O, a šta mislite o građevinaru, ili? Dobro, to je čudno, slažem se. Onda predlažem odelo doktora. Mada Tyler će se sigurno uplašiti. A potrebno mi je nešto vampirsko. O, ne, to je previše formalno. I šta će mi šešir? Ne, to treba da se promeni. To je već druga stvar. Izgleda idealno. Svaki detalj ovdje naglašava moju novu eru vampira. Idem u školu. Hoću da pokažem svima moj novi izgled. Ja ću sigurno biti najlepša vampirica. Pogledajte koliko sam se promenila. Nevjerovatno. I gdje je naša sirena? Šta? Wow, da li je to Judy? Izgleda prelepo. Ćao svima! Odlučila sam da se presvučem posle one situacije sa kolom. Tyler, a da li ti se zaista sviđa? Tako sam srećna. Samo što ja još uvek nemam moćnjake. To je najvažnija stvar kod vampira. Šta da radim? O, Lilian ima očnjake. Ide, neka me ujede. To će sigurno uspeti. Sad će uplašiti repu. Ha, uspela. O, ujela me. Šta će sada biti? O, nije mi dobro. Vrti mi se u glavi. Šta se dešava? Wow, moj rep je nestao. Sad imam noge. I očnjaci su porasli. Ona me iskoristila. Naučit ću je pameti. Ne, Lilian, odlazi. Ne smeš da diraš Judy. Ona je sada moja devojka. Ja ću te štititi, Judy. Ti si prelepa. Kako to? Mada njihov par mi se uvek sviđa. Spremite mi tortu u obliku lutke. Možete izabrati svoju omiljenu princezu. Šta god želite. Ako ste spremne, možete da počnete. Stavit ću lutku u tortu. Noge moraju biti potpuno u torti. I ja ću raditi tako. A zatim uzimam šerpu. I stavit ću čokoladu u nju. A ja ću koristiti žvaku. Sipat ću u šerpu. A zatim ću dodati malo brašna. Posle ću uzeti kutlaču i promešati sve to. Ovako, super! Moja čokolada se već istopila. Baš je lepa i ukusna. Preliću tortu sa njom. Ovako. O da, kako lepo curi. Dodat ću još malo brašna unutra. Ovako. Promešati i ispalo je čokoladno testo. Treba ga razvaljati. Od njega ću iseći vrh za haljinu. Pažljivo. Tako. A vreme je da lutka proba deo svoje haljine. Zatim ću dodati malo detalja. Na primjer, čokoladne perle. O, da. I obavezno čokoladna krila. A šta dalje? O, tačno. Stavit ću čokoladni marcipan. Ovako. Od toga će ispasti suknja. Probat ću šta je napravila Tyra. Šta? Melisa, kako si smela? Odlazi. Dobro. Uzet ću testo od Huba Bube. Napravila sam na njemu lep uzorak. To će isto biti haljina, ali roze boje. A sada detalje. I perle. O, kako lepo. Koristit ću žvaku. Tako je ukusna, obožavam je. Mogu praviti baloni, pa čak i perle. O da, divno. Super. Kako lepo miriše, predobro. Rado bih pela sve to, ali moram ukrasiti tortu sa tim. I ja moram ukrasiti tortu mojim roza žvakicama. O, kako lepo ispalo. Tyra, samo pogledaj moju divnu princezu. Izvini, ne mogu da skinem pogled sa moje čokoladne princeze. Prelepa je. Opa, šta ste to napravili? Oho, Tyra, tvoja lutka je super. Sad ću odseći pače. Kako ravne slojeve. Obožavam čokoladne torte. O, predobro.
O, šta je ovo? Čokoladna krila. O, to je ekstra. Sviđa mi se. Sad je red na Melisinu tortu. Odseći ću pače. Opa! A Melisa ima roze tortu. Probat ću. Ukusno. Mogu čak i balon da napravim. Ali pobednik je... Melisa, čestitam! Odmah sam rekla da je moja lutka bolja. Devojke, prestanite! Hoćete da čujete sljedeći zadatak? Spremite mi tortu u obliku dvorca. Mislim da već imate ideje. Hajde, počnite da radite. Super, sigurno ću uspeti. Tara, gledaj. Vidim te. Šta to radi? Oho, lomi kore, šta je to smislila? Hej, ne gledaj! Gledaj svoje posla. Pa dobro, napunit ću kalup roze glazurom. Ovako. O, da, kako lepo curi. A zatim ću uzeti kornet. Treba ga učiniti zlatnim. Uradit ćete uz pomoć jestive boje. O, prelepo. A zatim ću izvaditi čokoladnu kulu. Spojit ću to i dobiti pravu kulu od dvorca. Dodat ću detalje prozori. Aha, napravit ću ih od marshmallowa. O, kako je lepo ispalo. Sviđa mi se. Super! A ja sam već istopila čokoladu. Sipat ću je u kalup u obliku konja. Da, sklonit ću višak. Tako je. Za nekoliko minuta ću imati prelepog belog konja. Treba ga obojiti. Griva, rep i noge. Nabošću ih na štapiće i staviti u tortu. Odlično! Hej, Melisa, skloni se! Dole ću staviti roze trake, a preko će biti ringišpil sa konjićima. Samo pogledajte kako je to slatko. O, da, svaka mi čast. Melisa, ti sigurno nećeš moći tako. A šta? Kod mene je bolje. Treba dodati šećernu vunu i spao je veliki slatki dvorac. Šef će biti ponosan na mene. Wow! O, a evo šefa. Pogledajte šta je kod mene. Oho, devojke, baš ste se dobro potrudili. Obe torte su divne. Probat ću prvo Melisinu tortu. O, tu je roze fil, sviđa mi se. A da li su kule jestive? O, da, jesu. To je ukusno. Ha, svaka čast. Dakle, sad je Tyra na redu. Da vidimo šta je tu. Tyra, tvoje torte je također ukusna. I to mnogo. O, a jesu konji jestivi? Da, to je bela čokolada. Super, Tyra, ti si pobedila. Ovog puta zadatak je još zanimljiviji. Napravite tortu u obliku buketa. Sigurno ćete uspjeti, verujem u vas. Okej, došla mi ideja. Počet ću od torte. A kod mene je veća torta. Uzet ću čokoladni fil i stisnuti ga na tortu. Ovako. Super, ostalo je sve razmazati. Odlično. Ovdje je ostalo malo fila. Poješću ga. Melisa, šta ćeš ti da radiš? Ja ću imati najlepšu tortu. Počet ću od roze fila. Aha, sad ću sve to razmazati. I super. Zatim mi treba marcipan. Hej, Tara, ja sam to prvo uzela, daj mi. Sad ćeš pocepati to. O, dobro je. Dobila sam veće pače. Tog će mi biti dovoljno. Pokrit ću tortu, odseći višak i... To je to. Ali višak neću bacati, jer od ostalog marcipana mogu napraviti lep ukras za tortu. Melisa to sigurno neće moći. Otkud znaš? Ja ću ukrasiti tortu cvetićima od fila. To je još bolje nego marcipan. Ozbiljno?
Onda ću ja iseći krugovi od marcipana. Ovako. Da, tako su lepi. Sad ću roze krugovi staviti na beli, ovako, i spojiti to sve zajedno. A sada gledajte šta će biti. Aha, još malo i... ispala divna ruža. Izgleda kao prava. Melisa, šta misliš? Pa ne nešto. Ja imam ne tortu, već tašnu sa cvetićima. Prelepa je. Zadovoljna sam. Ali moja torta je svakako bolja od tvoje. Hej, ne! Šta si uradila? Melisa je slomila moju tortu, pokvarene. Hej, i ti si moju uništila. Prestani! To ti prestani, ne! Okej, hajde da počnemo. Ti sedi ovdje, a ja ću da razmislim. Tačno, treba izmeriti nešto. Da, sve jasno. Dakle, sad ću napraviti krevet. Stavljam duše. A sada crtam šolju. Ovako, odlično ispalo. Sad je treba iseći. Eto tako, uspela sam. Sad ću ovu šolju učiniti veoma lepom. O, da, divno. Dodat ću oči, usta i obrazi. I naravno, nikako se ne može bez pene u šolji. O, da, to izgleda baš dobro. Svaka mi čast. Gotovo. Ovo će biti naslon. A još ću staviti jastup i ovakvo čebe. Jao, to je tako slatko, jel da? A sad mi treba garderoba. Ne, ova vešalica je prevelika. Treba mi manja. Nacrtat ću je uz pomoć 3D olovke. Još malo. A sada stavljam lepak i lepe perle. Wow, to izgleda baš dobro. Ostalo okačiti haljinu. O, da. Naša garderoba je spremna. Cool. I ne smem zaboraviti na ogledalo. Dobro je. Sad se mogu odmoriti i popiti kolu. Super. Došla mi ideja. Sad ću napraviti nešto zanimljivo od ovog poklopca. Napravit ću dobar cvetić za interijer u našu sobicu. Sad čekajte malo, sad ćete sve vidjeti. Aha, a sada ubacujem sveće. Ispalo je super, zar ne? Dakle, cveće, slika na zidu. I to je to, moja soba je prelepa. Svaka mi čast. Tyler, a šta je kod tebe? Wow, tvoja soba je zaista dobra. A šta ja da radim? Da, znam. Dakle, prvo treba uzeti plastelin i zalepiti ga za karton. Tako je. Da. A sada pravim oči. I usta. Tako je. Gledajte, to je ajkula. Ona je baš zabavna. Dakle, spavaće mesto je spremno. Super. Ali nešto nedostaje. Da, znam. Napravit ću akvarijum sa ajkulom. To će biti vrlo zanimljivo. Aha, još malo. Sada peraja i gotovo. Stavit ću je na sto. Wow. Što? Nema patike? Dobro. Sad ću ispraviti to. Napravit ću za našu ajkulu puno obuće. Da, odlično mi ide. Stavit ću malo lepka ovdje. Zatim zalepiti tkaninu. A posle poraditi makazama. Bitno je sve raditi pažljivo. Da, još malo. I obavezno John. A sad mi trebaju pertle. Eto tako, gotovo. Gledajte, završio sam. Sada naša ajkula ima ceo ormar sa obućom. O da, moja soba je baš dobra. Hajde prijatelju, idi u svoju sobu. Uživaj. Da, vidim da si zadovoljan.
A kako ti se sviđa tvoja obuća, jeli? Sviđa ti se, znam. Odlučio si da odmoriš malo? Okej, laku noć. Super! Jao, samo da ga ne probudim. Super! Vivian? Vidim da moje balerine također jako zadovoljne svojom sobom. Da, sva ova odeća je specijalno za tebe. O, i ti hoćeš da spavaš? Dobro, laku noć, mala. O, divne. O, tiše. Tiše, ljudi. Dobro, a mi prelazimo na sljedeći sprat. Već sam smislila šta ću da radim. Treba će mi mali komadić plastelina. Aha, ovoliko će biti dovoljno. A sada pratite šta radim. Aha, sada slamka. I ponavljam sve isto sa sljedećim komadom. Napravit ću crtež. Aha. A sada stavljam jedan komad na drugi. Pravim rupicu. I dodajem nekoliko detalja. Jeste već shvatili šta je to? Da, to je lepa slatka krofnica. Nastavit ću. Sipat ću malo peska. I ponavljam sve pokrete. O, da, odlično mi ide. To je jako zanimljivo. Sada stavljam dva komadića zajedno i spajam. O, da, uspela sam. Treba imati puno strpljenja za ovaj posao. Dakle, sad mi treba ova spajalica. Eto, slomčica je spremna. Ostalo je staviti nalepnicu i to je to. Naš sto sa ukusnim stvarima je spreman. Stavit ću ovdje komodu i dodati još par ukrasa. A na zidu će biti ove lepe nalepnice. A još ću staviti platno i okačiti ovakvu ljuljašku. A na njoj će biti ovakav labubu. O, preslatko. Tyler, šta to radiš? Ćao, Vivian. Vidi, baš je cool, jel da? Tyler, daj to vamo. Dakle, sad čekaj. Aha, malo ću popraviti ovdje i ovdje. Gotovo. Izvoli. Wow, super! Svaka ti čast. Dakle, prevrćem. I iseći ću ivice. Da. A sad ću podeliti sve na kvadratiće. Tako je, uspeo sam. Dakle, vreme da sastavim mozaik. Pažljivo. Gotovo. Znate šta, ovo neće trebati. Ostavit ću tako i okačiti na zid. Odlično, a sad ću napraviti komodu. Hoću da bude plave boje. To mi je omiljena boja. Oj, spalo je super, jel da? Stavit ću ga ovdje, zatim televizor i vreća za sedenje. A tu će biti čoše za sport. Ovo je tepih u obliku ajkule, baš je moćan. Prijatelju, kako ti se sviđa? Nisam ni sumnjao da će ti se dopasti televizor. O, vidi, tamo pokazuju balerinu Cappuccino. Jesi se zaljubio u nju? Moja draga balerina je odlučila da pojede nešto. Prijatno. A mi idemo dalje. Ostao nam je posljednji sprat. Šta da smislim ovdje? Znam. Stavit ću ovaj zid ovdje. Tu će biti sve neophodno. Na zidu će biti ogledalo u obliku krofne. A tu će biti stočić sa šminkom. O, slatko. A u ćošku neka bude lepa fotelja. I obavezno ukrasi i nalepnice. O, za malo da zaboravim na ovaj tepih. Ja mislim da izgleda super. Čekajte, a šta ja da radim? Tačno, stočić. Da, stavit ću ga ovdje. A na njemu će biti različita hrana. Na zid ću okačiti ovu tablu i nacrtat ću na njoj ajkulu, naravno. O, da, baš liči. Tu će biti aparat sa žvakama, a ovdje akvarijum i daska za surfing.
Da, izgleda super. Kako je ovdje slatko! A meni se mnogo sviđa ovdje. Idem da se pozdravim. Ćao, lepotice. Hoćeš da te provozam? O, ti si tako lep! Da, naravno, idemo! Čekajte, gdje ćete? A šta je sa vašim kućicama? Pa dobro. Uživajte, to je svakako bilo zabavno.